Dragi sugrađani, saradnici, prijatelji, dragi kreativci. Ja kao Švendija i Mulpataša i Hristovi u Srba, tako su ti miljeni. Današnjim programom Gerontološki centar u Subotici završava manifestaciju za sunčanu jesen života. A mai műsora a Szabadkai Gerontológiai Központ befejezte azt az előadássorozatot, melyet a napsugaras ősz kereteiben rendezett. Imali smo čast da se sa vama družimo i zajedno uživamo u lepoti koju su iznedrile kreativne radionice Gerontološkog centra. Zadovoljstvo je stvarati, ali isto toliko zadovoljstvo podeliti plodove stvaralaštva sa onima koje cenimo i volimo. Lehetőségünk volt arra, hogy közösen szórakozzunk, és hogy közösen élvezzük a különféle munkák szépségét, melyek a Gerontológiai Központ kreatív munkáiban készültek. Szórakozunk, míg megalkotunk egy-egy munkát, és akkor is, mikor közösen megcsodálhatjuk a megalkotott munkákat. Na početku večerašnjeg druženja, Baletska škola Rajičević sa plesnom tačkom Laburići. A műsor a Rajičević Baletiskola növendékei kezdenék még Pattyúcska darabbal. Jedna je umetnost u onom pravom umetničkom smislu, jer ja mislim da to jeste umetnost, a druga
umjetnička prava vrednost jeste svakako u tome što svaka ta kravata ili svaka ta sveća koju ste dobili šalje jednu poruku svima vama o tome šta se radi u Grand Plošu. Naravno, neću nikog posebno pozdravljati, svi ste nam dragi gosti i pozivam vas i kao što ste do sada i od sada uvek, kada vas mi pozovemo, budete naši dragi gosti i da nam učinite veliku čast kao večeras. I sada neka revija počne. Hvala vam. Thank you.
Thank you.
jako dobra tačka, izvedena je od strane članova kluba Bajna. Čestitamo im na njihovoj virtuoznosti i eleganciji. Čestitamo kreativcima, posebno ovoga puta stanarima doma penzionera, Nać Kanas Eržebe, Kiš Čepelje Ljubici i Dod Tezi. Gratulana, onjuti još okolo kujino, okike se kako muka kod litra mosta, Nać Kanas Eržebe, Kiš Čepelje Ljubicana i Štuke Izne. Čestitamo manekenima, učenicima osnovne škole Ivan Milutinović i zahvaljujemo se na saradnji nastavnici Kreti Srkota i direktoru ove ustanove koji su im omogućili da izvežbaju ovako dobar manekenski pod. Gratulana, kaz Ivan Milutinović, autoranoš i škola Konvojino, okikavalo ta pod Serapenu Konovmo, i što se radi Serapenu Konovmo, i što se radi Serapenu Konovmo, i što se radi Serapenu Konovmo, i što Čestitamo članovima gerontološkog kluba Centar 2 i stanarima doma penzionera koji su se posvetili kreiranju i ukrasili ovim svećama, inače već predivan prostor u kome se nalazimo. Kjo se na tijet moda nako gerontologije i kjespod lokojno, plolo mi to kjespod tjetraš kluk togerino, okik na kjo se na tijet vode za hongu lošu šmeg bilanitaš. I zahvaljujemo se direktoru gimnazije Svetozar Marković i celom kolektivu koji su nam za nomina prepustili ovaj predivan prostor. Smo što mi vidite se na tijek mogana. Svetozar Marković i na zvijek gospa prvina, pokrije na više je bilo do oro, do mjer gdje se še pjesmo i ti do velu na vod. Vidimo se i družimo se na nekom sličnom, sa nekom sličnom kreacijom. To je nalako za kura i tu je prezentijani kašla. Prijatno. Čestitamo vas da se dalje družimo uz posluženje. Izvolite.